Površina ima raznih, ali ove su repne. Ako ih neko pomeša, posledice mogu da budu štetne. Znači moramo da znamo. Vertikalne služe za stabilnost oko C-ose, a horizontalne moraju da budu postavljene ravno. Nikako ne smeju da budu kose. Toliko vrsta i oblika, pravougaone, trougaone, trapezaste. Zaboravio da pomenemo one najčešće, a to su strelaste. Toliko mnogo uslova koje treba ispuniti, veliki se pritisak vrši na njih, ali najbitnija je stabilnost repnih površina tih. Da pomenemo i konstruktivne elemente, mada to već svi znamo. Kao kod krila sve je isto. Zašto toliko puta da ponavljamo? Ipak ima jedna razlika. Nešto malo, kao kuglica sitno. Ne mogu sad da se setim, ali kažu da je za oba krila bitno. I eto, šta da vam kažem, lekcija nije teška. Nakon što ovo završimo, već nam se sledeća smeška. Bravo. Ja sam napravila maketu aviona i sada ćete mi... Da li je to maketa aviona? Pa nije maketa aviona, nego zadnjih dela aviona. Repnih površina. Repnih površina. Dobro. Ko će da mi kaže koji je ovaj crveni deo ovde, šta predstavlja? Usto ću kada da sklonim da video. Ajde, ne. Horizontalni stabilizator. A reci nam šta predstavlja ova plava ovde. Krmilo visinu. Da, i mislim to možda se pomera. Ajde, neka da mi kaže šta je ovo ovde plavo. Ajde, Sofija. Vertikalni stabilizator. Ovde, naravno. Da, i to se isto pomera. To je to. Avionov rep. Mora znati svako da avion rep ima horizontalni i vertikalni, jasno je svima. Horizontalni stabilizator i krmilo visine ima, obezbeđuje upravljivost i stabilnost oko ose da sve štima. Oblika repa raznih pravougaoni i trougaoni često se pogasti. Najviše aviona ima oblik repa strelasti. Vertikalni rep, stabilizator i krmilo pravca ima, jednostavna mu konstrukcija, mala težina okova za spajanje, da čvrstoća bude što sigurnija. Tu su često i državna obeležja što svačijem oku prija, na našem ponosna zastava Srbija. Ispred aviona stoji, repa nigde nema, kao da se stidi, ali kad avion odlazi, samo se repi vidi. Bravo.